večer, dragi Piroćanci i Piroćanci, dragi komšije, Stara planina je ono što nas spaja vekovima i zaista mi je drago kad dođem u Pirot. Drago mi je iz mnogo razloga, jedan od njih je što sam za 10 godina na čelu grada koji sam vodio upravo imao najveću podršku iz naselja u kome žive najviše ljudi koji su došli u Zaječar upravo iz Pirota. I hvala evo vama na tim ljudima koji su u neka srećna vremena zbog posla dolazili i ostali u mome grada. Kada sam na čelo tog grada došao, a nisam rođeni Zaječarac, prvi moj zadatak, možda nekih 15 ili 20 dana nakon izbora na funkciju, govorio sam na jednom velikom skupu povodom gradske slave i rekao, ljudi, moj prvi zadatak je da vam vratim nadu i osmehe na licu. Zadovoljni ljudi, ljudi koji imaju veru i nadu da može biti bolje, da postoji svetlost na kraju tunela, su ljudi koji nose društvo, koji svojom energijom mogu da urade sve. Nažalost, posle 2000 godina i vraćene nade da može biti bolje, došli smo u period kad ponovo putujem Srbijom i vidim lica ljudi koji su izgubili nadu. To je ono što me kao čoveka koji se bavi politikom plaši, to je ono što me rastužuje i žao mi je što političku pouku posle 23 ili 4 godine više stranačkog života nismo izvukli. Ne treba Srbiji više lideri u koji će se zaklinati, a prodavnice, firme i fabrike ostajati prazne i džepovi bez para. Posle Miloševića stvaramo nove Miloševiće. Kao da nam nije bilo dosta, nismo zapamtili vreme kad jedna politička partija osvajala i 60, i 70, i 80% na izborima, nama su rafovi bili prazni, benzin kupovali iz kanti. Hoćemo li ponovo to vreme? Verujući da je dovoljno da neko kaže da se bori protiv kriminala, korupcije, da će graditi mostove, nekakve balove na vodi i tako dalje i tako dalje. Dosta je bilo obećanja. Ajde da se setimo ko je šta uradio. Ajde da dela sude, a ne reči.